za Nenada Nenadovića. Momci, jel ste spremni? Spremili smo specijalno iznenađenje. Da, što bi rekao Hanibal, ako nema puta, napravit ćemo. Jer ova offroad trka testira izdržljivost ekipe. Nešo, vodim te na ruče, ovo! Jel ovo boli ovaj auto? Novi ponos Bavarske, BMW i4, plavi detalji za električni Gran Coupe. Peugeot 308 nove generacije. Novi grb donosi različitost, spolja i iznutra. Mercedes EQS vizija budućnosti. Potpuno je prirodno da uvodimo veštačku inteligenciju. Auto Moto Show. Nedelja u 4.15. B92. Prijatelj emisije, Lion Expert, gorivo koje misli.